grozni su. Pomisao na gomilu koncentrisanih insekata i zvuk koji proizvode stvara jezu kod mnogih ljudi. Najezda azijskih bubamara ili još gore smrdibuba, najgora je noćna mora ljudi koji imaju strah od insekata. Smrdibube su posebna priča, apsolutno bezopasne. Desi se ponekad da vidimo u medijima neke naslove da oni imaju neke otrovne sokove i tako. Mislim, svaki insekt kad bi ga dodirivali i, ne znam, stavili u oko, naravno da bi imali neku iritaciju. Ove neprijatnosti kao pomenute smrdibube i bubamare su isto u toj kategoriji ove. Znači, jedna i druga su vrste koje su unete, znači one nisu naše, i onda to je jedna pojava koju zovemo invazivnost. Ima razne definicije i razne varijante, gde je suština da neki organizmi budu preneti pomoću nekog našeg delovanja iz jednog u drugi kraj sveta. I iz nekog razloga koji nije do kraja naučno objašnjen, neki od njih počnu da ulaze u te cikluse prenamnoženja. Let, bubamaro. Što? Nećeš da letiš? Au, šta je ovaj dan? Smrdibube uopšte nisu opasne, one jesu neprijatne zato što se mogu javiti u našim domovima u većoj brojnosti. Zašto one dolaze u naše domove? Zato što traže neko toplije mesto gde će da prezime. Tako da ih često viđemo pred samu zimu, da se negde zavuku. I to je možda neprijatnost, ali stvarno nema razloga za strah. One prezimljuju kao adulti, prezimljuju, kako mi to kažemo, gregarno, znači na gomilama sakupljaju se. I to se u gradskim uslovima dešava po pravilu nekim većim spratovima. Jednostavno, one se u tom trenutku grupišu i mi tu ne možemo ništa da uradimo. One se u otvorenoj prirodi jedva primećuju. Primećuju ih poljoprivrednici, naravno, ali to je sasvim druga priča. Ima i mnogih drugih organizama koji se povremeno prenamnožavaju, prave štete. Neprijatnost, znači svakako ona je objektivna, znači kad imate stotine ili ko zna koliko jedinki koje tu sad gamižu, ulaze nekontrolisano, to je tako jedna veštačka situacija koju mi proizvodimo. Znači one nisu tu došle same, nego smo ih mi doneli i ovo je njihova reakcija, ona će se menjati, pošto su one još uvijek novi članovi naših sistema, ali to može da potraje.